Međunarodni dan igre, čuli ste, dakle, pričali smo o ovoj temi u prethodnom delu emisije, 29. april, ali pomenula sam i večeri baleta i mode, koje ove godine neće moći biti organizovane zbog situacije u kojoj se nalazimo, ali mi se vraćamo unazad i malo podsjećamo kako je izgledala ova manifestacija koja će svakako zaživeti, dakle, kada prođe opasnost po sve nas. Moja draga koleginica Drina Pešić je sa mnom u studiju i, dakle, ona je tvorac ovog koncepta koji je traje okoliko godina i traje? Pa ima već 9 godina. 9 godina? Jeste, ali ja sam, kako bih rekla, 2 puta čak mesečno organizovala taj događaj, tako da onda već nije baš 9 godina, ali kao da sam znala da 29. aprila neće moći da se organizuje Međunarodni dan igre, zato što sam evo u decembru 2019. godine organizovala večer baleta i mode, nekako se tako desio, a ne sa Cvetkom, modna kreatorka i ja smo iz neke priče došli do toga, ona imala novu kolekciju, onda u razgovoru sa Aleksandrom Ilićem, koji je koreograf i koji je moj kolega inače iz Narodnog pozorišta, baletski igrač, i on je isto predložio, imao je dosta zanimljivih koreografija, odnosno njegovi igrači sa Instituta za umetničku igru, da bi to možda mogli da pokažemo, predstavimo, i onda se to realizovalo, eto, u decembru 2019. godine, i zaista je bilo onako odlično, s obzirom da su onda već i praznici počinjali i tako dalje, na Raši Plavić, na maloj sceni Narodnog pozorišta je to organizovano, bilo je puno publike, bilo je aplauza, bilo je smeha, zato što je tu bilo dosta onako zanimljivih gostiju koji su onako dobre stvari rekli, vezane upravo za tu modu i za balet, jeste, za taj spoj, tako da baš je bilo drago. I onda mi uvek, ne mogu, priznajem uvek da nekako, jao, teško je to sve organizovati, puno je tu ljudi, sve, nije to baš jednostavno, i onda kažem, ma neću više, ovo je poslednji put, i onda opet kad dođe tu negde ili taj Međunarodni dan igre, ili prosto kad recimo osetim neku potrebu da dugo to nisam organizovala, i dalje nastavljam, i dalje ću nastaviti, naravno, ne ove sezone, ali od sledeće sezone svakako, jer mi konkretno ne znamo šta će nam se desiti što se tiče ove sezone, da li ćemo završiti sezonu, da, zato što nama treba, baletskim igračima zapravo najduže treba da ponovo uđu u formu. Mnogo je lakše i glumcima, mnogo je lakše i operskim pevačima, jer oni više manje mogu i kod kuće. Glumcima je najlakše što se toga tiče, oni dođu, malo obnove tekst i mogu da igraju predstavu. Što se nas tiče, mi ne možemo da vežbamo kod kuće, možemo da vežbamo, ali u tom smislu održavanje neke kondicije više manje, ali ne možemo da vežbamo da bi mogli poslije da izvedimo predstavu. Evo, mi sada i vidimo kako su izgledale te večeri. Kako je proistekla prva večer, odnosno, dakle, ta ideja? Ja sam stalno se ja nešto bunim. Da, ovo su ritmičke gimnastičarke Milene Reljin, ovo je sjajna devojčica koja ide na brojna takmičenja, koja ima samo 8 godina i ima već brojna priznanja i brojne nagrade, i svaki put se sa njom oduševim kad je vidim, tako da ću i one, eto, predstavile se, i uvek redovno su gostiti večeri baleta i mode. Pa ja se uvek, čula sam Igor Pastor, moj kolega, prvak Narodnog pozorišta u Beogradu, koji je inače sjajan igrač i koji je zaista, ja bih voljela da se on okuša malo i na svetskim baletskim scenama, jer to zaista zaslužuje. Jest da ćemo ga mi izgubiti, ali on je mnogo, mnogo je kvalitetan i šteta bi bilo da to ne pokuša. I ono što je on rekao, ima mnogo i predrasuda što se tiče i baletskih igrača i baleta. Ne mogu da kažem, naše predstave su uvek pune, imamo mi publiku, ali u medijima nas ima samo s vremena na vreme, u tom smislu kada su neki događaji. E, onda je to krenulo, jeli, ta moja želja da ja to organizujem, da malo povežem više tu publiku, oni koji idu isključivo na modne događaje i oni koji idu isključivo na baletske događaje, da ja malo tu povežem tu publiku. Ono što sada vidimo, to je... Ali zato to je spoj mode i balet. To su baletne velimirne nade. Spoj i sa nekom drugom umetnosti. Pa iskreno, zato što sam ja kroz emisije, evo reći što ti upoznala mnogo modnih kreatorki koje su gostovali u brojnim mojim emisijama, i onda sam se ja tako sa njima iz tog nekog razgovora, mi smo počeli i privatno da se družimo, e onda smo mi zajedno dogovorili, onda su zapravo zajedno smo osmislili to da bi mogli da spojimo modu i balet. Eto, to je bilo, a mislim da je i dobro i da je publika to dobro prihvatila.
pravila. Uvek ja napravim to osmislim kao neko javno vođenje emisije. Znači, na sceni se malo sedi, malo pričamo, pa onda kada umesto reklama, jeli, priloga kako mi to puštamo na televiziji, tu je onda igra, pa ili je neka revija, pa opet priča i tako. Eto, ja pravim jednu uvek emisiju na sceni Narodnog pozorišta, pod navodnicima, jeli, emisiju na sceni Narodnog pozorišta Raša Plavović u nekom vremenskom intervalu od sat vremena, sat i 10, mislim da je to najbolje satnica da bi držali pažnju publike, a i iskreno kažem, ja mislim da je to najbolje satnica što se svega tiče. Jer nekako brzo živimo i nemamo nekako... Evo, nekako mi smo u emisiji Beograd Dobar dan pokušali da ovaj 29. april obeležimo i da malo posvetimo više vremena televizijskog upravo, dakle, ovom danu, baletskim igračima. Hvala ti puno i hvala što ove večeri, dakle, držiš u rukama i ne puštaš ih. I hvala, dakle, što gotovo svakog jutra u jutarnjem programu Studija B, evo, dakle, odskoro i izveštava sa ulica ovoga grada. Hvala na gostovanju i hvala vama, poštovani gledalci, na današnjoj pažnji. Mi se